Ćao. Stigli smo do novih Hamptonsa, nisam se nešto istakla u ovoj turi, ali hajde, nekako ovaj video uvijek traje 100 godina, zašto ima 200 stvari, tako da mislim da bi danas možda mogao biti zanimljiviji. Prva stvarčica nije direktno šminka i kozmetika, ali jeste nešto što je u vezi sa lepotom. U pitanju je beauty kolagen, ovaj proizvod iz Lilija. Proizvod koji je namenjen, to je kao dodatak ishrani koji bi trebalo da promeni situaciju sa kvalitetom vaše kože, kose i noktiju. Ja sam ovaj pila možda, pa računajte da ima pola litre, a da se pije 30 ml dnevno, dakle 17-18 dana, nisam se ja baš svaki dan setila, tako da računajte da sam ja to razvukla skoro mjesec dana, i ovaj koji sam popila je sa ukusom jagode i vanile, one koji trenutno pijem mislim da je mango i dinja. Ono što je jako važno da znate jeste da ovo ima neverovatno jak ukus. Ovaj prvi put kada sam probala, ja sam mislila, ne, nema šanse, ja nikad u životu ovo neću moći više da popijem. Međutim, nekada dok sam stigla do kraja bočice, meni se jako dopao taj ukus. Izrazito jak, osjećate i tu jagodu i vanilu, prilično je kiseo, ali nekako meni, kažem, počeo da prija. Dok mi se ovaj koji trenutno pijem baš ne dopada. On mi je za nijansu slađi, iako i on ima taj kiseli moment. Može se piti ili sam, tako što se sipa. Bacila sam ga, očigledno ima kao poklopčić koji je u stvari dozer, dakle ili se sipa u njega pa se popije tako ili se razmuti sa vodom. Ja sam prvo mislila da će im biti bolje da se razmuti sa vodom, međutim još mi je bilo gore, ali kažem, u startu mi se nije dopao, posle mi je bio divan. Međutim, ovo je proizvod koji košta oko 5000 dinara, za taj novac ja očekujem da primetim neku razliku, barem posle ove prve bočice, međutim još uvijek je nisam primetila. Žao mi je zato što je tako, volela bih da postoji koliko god da košta tako neki magični eliksir koji će za nekoliko nedelja napraviti razliku, ali hajde da sačekamo da popijem i ovu drugu bočicu pa da vam javim ako se nešto promeni u mojim utiscima. Ok, hajde da vidimo stvari za kosu. Prva stvarčica sa kojom se pozdravljam jeste ova Bad Head prskalica, to je onaj kao sprej za zaštitu. Ja sam ga uzela ovaj Dumb Blonde kolekcije, nažalost jedina njihova kolekcija koju sam probala, koja meni apsolutno ništa ne radi. Ima ljubičaste čestice unutra koje bi trebalo da ubiju ono žutilo kose, međutim ništa, apsolutno ništa nisam primetila. Koristila ga, ne koristila, dođe mi na isto, vidite da sam malo i potrošila, a vidim da mu istekao rok, odnosno kaže 12 mjeseci od datuma otvaranja, tako da zdravo. Još jedna stvarčica koju sam potrošila je Angel Therapy maska za kosu, ovo je ona sa kanabisom. Njihove maske probala sam dve, mislim da možda su među vremenu napravili nove, ali zaista su obe jako dobre za oštećenu kosu, ali budući da moja kosa već neko vreme u borbi sa mašćenjem. E, mnogo vas me je pitalo za situaciju sa L'Orealovim onim setom za protiv masnog korena s ovih krajeva. Koristim aktivno od trenutka kada sam vam rekla da sam ih kupila. Sačekat ću samo još malo da vidim zaista da li to što sada mislim, da li je tako ili nije, ne želim da vam dajem lažnu nadu. Sljedeća stvarčica koju sam potrošila je Nivea Invisible for Black and White Desodorants. Obožavam ove dezodorance, mislim generalno Nivea dezodorance, ranije sam koristila roll-onove, sad koristim ove i zaista mi jako odgovaraju i definitivno što se meni tiče jesu black and white, odnosno s njima nikad nisam imala situaciju belih linija po sebi ili po garderobi. Sljedeće dve stvarčice koje sam potrošila jesu Dirty Works, ono što sam ja mislila da je The Balma, nije, samo se prodaju na istom štenderu. Jedno je njihova kupka, kaže sa uljem makadamije, vrlo lepa kupka. Ono što meni kod nje nije odgovaralo jeste to što je dosta gusta, pa se onako moram jako da stisnem da bi izašla, ali zaista koža bude, osjećate to ulje koje postoji u njemu, tako da koža zaista bude jako mekana, nije neophodno mazanje posle toga, iako ja to jako volim. Druga stvarčica jeste njihov peeling, ovo je onaj koji sadrži so, ako volite peelingi od soli, obožavat ćete ovaj peeling, zaista je divan. Ja više volim one sa šećerom, kada biram nekako uvek ili te sa šećerom ili one od kafe, ali zaista za ovaj ne mogu da kažem ni jednu stvar da mi ne odgovara. Meni je najbolji način upotrebe bio na suvoj koži. Nekada sam koristila na celom telu, a nekada samo na, ne znam, kolenima, petama, na tim mestima koje su nešto suvlja. On je onako u formi kreme u kojoj ima puno te soli, tako da zaista radi onako lep, jak peeling. Naravno, ukoliko vam je to prejako, razblažite ga vodom i bit će lakše. Prelazimo na lice. Kada je šminka u pitanju, imam jednu stvarčicu koju sam dugo čuvala da bih vam nešto rekla, međutim nisam uspjela ništa da ustanovim pametno da vam kažem za ovaj puder. Ovo je jedini Urban Decay proizvod. Ovo ispade kao proizvodi koji mi ne odgovaraju. Za svaki drugi je nešto da dodam.
Jedini Urban Decay proizvod koji ja zaista ne uspevam da koristim u pitanju je Naked Skin tečni puder, moj u boji 4.0. Prva stvar koju sam pogrešila je definitivno boja, uzela sam previše žutu, ona koja je bila, mislim, 4.5, koja je više na rozi, mi je bila previše roze. Tako da izgleda za mene da bi prvo bilo neophodno da uzmem obe boje da bih našla odgovarajuću, i kada je bio event Urban Decay ja sam im ispričala za svoju situaciju da je ovo puder koji ja jednostavno ne umem da nanesem. On kao da stoji večito na površini kože, kao da ne mogu da ga ublendam, probala sam na sve moguće načine, međutim rekli su mi da zaista nisu čuli da ljudi imaju taj problem jer je ovo baš jako lagan puder i da prosto možda nije za mene, i to je sve. Ono što sam primetila i zašto sad ide u smeće jeste što je njemu rok trajanja 6 meseci, a ja ga držim već jedno godinu i po dve, više, 2,5 godine ga držim, tako da je krajnje vreme da se pozdravimo. Zatim imamo još jednu stvar koju pozdravljam iako nije potrošena, u pitanju je Caudalie serum. Ne znam o čemu se radi, ja sam dobila dva proizvoda od njih da probam i oba jako loše mirišu. Onaj prošli sam bacila ubrzo pošto sam ga dobila, pošto se onako skupljala nešto na površini i zaista miris nije bio ni malo prijatan, a budući da ide na lice, prolazim pored nosa i zaista mi se to nije dopalo. Ovo je anti-wrinkle defense serum, kaže. Ništa njemu, kažem, posebno ne fali, osim tog mirisa koji mi stvarno nepodnošljiv, i rok trajanja 9 meseci, a prošlo je sigurno pola od toga, tako da bolje da ga se reši. Stvarčica koju sam smrtno zaljubljena, iako ikad potrošim sve testere koje imam, ovo je krema za područje oko očiju koju ću kupiti, u pitanju je Shiseido Benefiance. Rekla sam već, drugarica mi je nabavila par ovih uzoraka i ovo je definitivno najdivnija krema za područje oko očiju koju sam ja ikada probala. Za nijansu je masnija, tako da nisam sigurna da mi je pametan izbor za leto, ali ako ne ranije, na jesen, definitivno, ako vidite da je nema, podsjetite me. Da se slučajno ne da se ja zaboravim, ovo je, ljudi, stvarno ludilo, košta nešto, 9-10 hiljada, ali nije mi žao kad znam da će da radi. Zatim sam potrošila Mezozis tonik. Pričala sam o Mezozisu, njihov set sam koristila, onaj za, kako se zove, stao mi je mozak, bože. Nema, zabagovala sam. U svakom slučaju, naći ću vam video kada sam pričala o tom setu i ostavit ću vam dole u opisu. Nikad mi u životu, ni pre ni posle, koža nije bila toliko dobra koliko kada sam koristila te proizvode. Ostavit ću vam link na njihovoj Facebook stranici, jer trenutno i ja gledam, pa možda će vama značiti. Ti setovi su koštali oko 10-11 hiljada, ali su oni imali neke super akcije. Ili 50%, ili 2 za 1 i slično, tako da ako neko hoće da se delimo, da kupimo, ja sam za. Stvarno neverovatno dobra stvarčica. Sljedeća stvarčica koju sam potrošila jeste Dr. Brandt pena za pranje lica. Dr. Brandt je definitivno jedan od mojih najdražih brendova kada je nega koža u pitanju. Može se pronaći u Sephora za nešto, za nijansu je skuplji, nije preskup, ali mislim, sad to je nezgodno reći, ali meni je podnošljiva cifra. Ova pena je toliko lepa, znate da je obožavam pene za pranje lica, kada je istisnete kao šlag je, toliko je gusta i toliko je nekako kompaktna, koža posle toga ima neki, ovo ima neki karakterističan, onako čist miris, kada operete u svojem lice toliko imate osjećaj da ste sve skinuli što ne treba na njemu da bude. Trenutno isprobavam jednu drugu penu, pa ću da vidim kad potrošim tu drugu, koja će mi se u stvari više dopasti i koja će se vratiti, ali svakako da, ovu apsolutno preporučujem. Okej. Ovo je stvar koju ste vidjeli i u favoritima, u pitanju su Sephorine maramice za skidanje šminke, apsolutno najbolje koje sam probala, menjaju definitivno ove. Ja sam jako dugo koristila Niveine maramice, mislim da nisu bile ove micelar, nego su tad bile samo one plave i roze. Zaista su mi bile fantastične i sam imala nikakvih zamerki dok nisam probala ove. Kod ovih, ono što mi se najviše dopada jeste to što su konstantno mokre, što nema šanse da se desi, verovatno je to i do ovog načina otvaranja, što nije ovo kao na odlepljivanje, nego ima ovaj plastični deo koji se lepo zatvori. Zaista one otvorim ih po 15 dana, otvorim, one su unutra vlažne kao da je pakovanje tog trenutka otvoreno. Znate da ne koristim ove maramice na dnevnom nivou, ali su mi sjajna stvar ovde u studiju kada mi nešto hitno treba da skinem, zaista ih uvijek imam kod sebe. Eto, to su bili proizvodi koje sam ja potrošila u posljednje vreme i neki koji mi se nisu baš dojmili, pa bolje da se pozdravimo. Vi mi naravno pišite u komentarima ako ste probali nešto od ovih proizvoda, da li ste imali isto ili drugačije iskustvo. I naravno, ne zaboravite, skupljamo čepove za čepom do osmeha. Ko ne zna o čemu pričam, link ka videu je dole, a ja sad odoh da počupam i sa ovoga poklopice koje mogu da iskoristim.